Mislim, kažem, mnogi misle jedan breskov, stvari dve breskov jednom, on nije radio, on je lovi 16. Kada je to bilo, možemo slobodno reći, na vrhuncu svoje moći, a možda čak i op, kad gleda rišenje, tako da biti bogat nije baš nešto lako. U posljednje vrijeme, imam 127 kg, nekad sam imao pre 15 dana, 117 kada sam bio siromašan, ali sada... Mmm, bogat. To je zdravo. Jeste slane breskve. U današnje vreme je zdravo. Šta da kažem mojim fanovima. Uskoro idem u Rio. To jest u Brazil malo da se okupam. Znači ne jedem, jedem one poštete, ne one sardine Rio što jedu ovi kmetovi. Već idemo malo u Brazil. Yeah, kod moje nove djevojke sam mišiće uvijek. Mijau, mijau, mijau.